Molim. Dobar dan. Da, da. Dobro veče. Dobro veče. Zovem u vezi prasići. Da. Da. Prodati. Svih 20-ak? Da. Pa kako? Pa, prodato je. Ode? Da, da. Baš je, tu. Je li ima nešto drugo? Ima samo ove dve... Svinje? Svinje, da. Može. Ove dve, jedna je oko 110, druga oko 130, tako šta ja znam. Dinara? Ne, kilogram. A, pa to skupo. Koliko je kilo? Ne, ne, kilograma imaju toliko. 130 kilograma, ali 110 dinara po 130 kilograma. Ne, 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 110 kilograma je jedna, a druga je 130 kilograma. 130 dinara. O, ne, kilograma. Kilograma, dobro. Kilograma, a po 25 žive vage. Dinara? Da. Kilograma? Po 25 miliona. Čekajte, dve svinje... Jedna po... je oko 110 kilograma, druga je oko... 110. Druga je 25 kilograma, ali 110 dinara. Ne, ne, ne. Ne. Ništa nisam. Ne čuje se, znači dobro. Nešto nije u redu. Recite, kako? Cena je 25 starih miliona po kilogramu. Po kilogramu svinje? Da. Mhm, dobro. Ako bi ja uzeo 200 grama, recimo. Pa ne, alo. Kažem, jedna ima 130 kilograma, jedna. Neka nje, nema veze. Ne bi ja nju diro. Da. Samo bi je ociko jedno parče od buta. Pa ne, ne, ne može. Što? Ne može, prodaje celo i tako. Jeste čuli vi sad ovo po Novom Beogradu što se prodaju bogalji svinje? Da, ne. To su svinje žive, ali bez nekih udova. Tako da. Odsečemo joj nogu recimo i ja uzmem, imam plećku, a vi imate svinju za nekoga kome treba više mesa. Jeste, ali to moja majka od 70 godina ne može. Ma nećemo majku dirati, nego ja bih svinju da, znate. Pa dogovorite se sa nekim, ako imate s kim, ja ne znam. Šta s kim? Deo po deo, da tako delite. Pa našao bi ja. Recimo ja dođem, uznem nogu i glavu. Da. Moj kolega dve ostale noge. Koliko su to ove obične svinje? Alo, Berkshire. Svinje, da. Berkshire. Belje one. Belje? To su Yorkshire? Pa nešto tako, ne. Nešto mi niste sigurni oko marke. Ne znam tačno. Koje godište su one? Molim? Koje godište? Godište, koliko su stare? Ove nemaju godinu dana. Nemaju. Od proleća su. Od proleća? Da. Koliko su prešle? Molim? Koliko? Koliko su ove viršle? Prešle? Alo? Da. Svinje? Da. Koje su marke? Ne znam tačno. Za momena da pitam samo. Pita. Jel to svinje pitate? Bele, valjda je to mešavina lakata i ne znam čega. Izvinite, koga ste to pitali? Mog supruga. Ja sam se uplašio da ste svinju pitali, pa rekao, da li je moguće da ona zna koje marke. Izvinjavam se. Recite, znači bele. Da. Dobro. Bele. To su one slaninare, tako zvane. Pa ne. Deblje one, jel tako? Pa nisu previše debele. Aha. Znači, ako bi vi pristali, ja sam spreman 20 dinara da vam dam da uzmem obe. Pa ne prodajem ja, ovo je uslužni telefon, ne bi, a koliko sam ta osoba ne bi. Ne biste? Ne bi, ne. A ta osoba ne prodaje? Ne bi za 20 dinara prodavala. Ma ne za 20 dinara, niste me razumeli. Po kilogramu znam. Ne, 20 kilograma bi ja uzeo, to sam rekao. Ne može, ne može, izvinite, molim vas. Ne može. Ne može. Dobro,